Ćao drugari, dobrodošli u novi video. Kao što vidite, s nama su poznata lica, Aleksandar i Vuk. Danas ćemo vam snimati jednu zanimljivu emisiju, a Jovana će vam reći o čemu je reč ukratko, ali svako kada ćete vidjeti u toku emisije o čemu se tačno radi. Tako je, danas radimo nešto drugačije, delimo se u dva tima kao i prošli put. Podelit ćemo se isto, jel možeš? Može. Kako smo bili prošli put? Vas dvoje i nas dvoje. Dobro, maši. I prva ekipa će unutra da sakrije zvezdin privezak, zatim urađe druga Bilo ekipa. Bilo gde u šopu. Tako je. Da ga traže, palimo u štopericu, da vidimo ko je brži. Tako da mislim da je vreme da pređemo na stvari, da prva ekipa uđe u šop kako bi sakrila, može, a druga će stajati od strane i može. Nema varanja. Nema varanja, naravno. Nema varanja. Idemo. Drugari, smislili smo još jednu ideju. Jovana i Vuk su izašli napolje. Mi ćemo sada da sakrijemo ovaj privezak, a kada uđu, jedno od nas dvoje, tačnije ja ću im pomagati gde je privezak, a on će da im odmaže, ali oni neće znati ko im pomaže, a ko im odmaže. Tako da, to je još jedna zanimljivost u ovoj emisiji. Šta misliš da možemo da sakrijemo? Pa ne znam, snaći ćemo se, naći ćemo mi neko dobro mesto i da ih pobedimo kao i prošli put na sajmu knjige. Da. Inače, prošli put smo se isto takmičili, Jovana i Vuk, i on i ja, i nas dve smo pobjedili, tako da nadamo se da će to i ovaj put biti slučaj. Meni deluje zanimljivo možda u flašicu ili u ranac. Pa može. Ajde da pogledamo. Ili, a da još nešto, ajde da vidimo možda ima, da. Odlično, vrati sve kako je stajalo. Bravo. Sad možemo po njih. Može. Znači ja im pomažem, a ti im odmažeš. Jasno. Da li ste spremni? Jedno od vas vam pomaže, jedno odmaže, vi ne znate ko pomaže ako odmaže. I nećemo vam reći, samo ako sami provalite. Dobro, ajde, što misliš da treba da krenemo? Ja mislim da... Sada reci ti jedan odgovor daš, ja drugi. Dobro, nisu postavili pitanje. Jesu, gde treba da krenemo? Da li treba da krenemo na ovu stranu? Da. Ja ne znam kome da verujem. Ajde, ti znaš kada laže. Realno možeš, da li je lagao ili ne? Ne. Nije, dobro. Ja kažem da treba vamo da krenete. Čekaj, pazi, moraš da... Pa ne, sad kad su stavili u neku pregradu, je li toplo ili hladno? Pa blizu si, blizu si. Šta ovo govori se? Pa... Aj ti graje po džepovima. Ne, ovo je jako teško, ja zašto je velik šop. Niste blizu, niste blizu. Ajde, traži. A što ti kažeš? Da su blizu. Ali niste blizu, ja vam kažem da ne gubite vreme. Tu je negde. Ovo nije fair. Nije tu. A znaš... Jovana, ti meni toliko ne veruješ kad ti kažem. Da. Nije tu. Dobro, ništa. Ne morate baš da rasturate. Idemo sada. Da, ne morate baš da rasturate, ajde. Mislim da je ovo bila vaša ideja zato što je šop ogroman i zato što nećemo naći nikad. Jel vruće? Malo si se približila. Malo sam se približila. Ledeno. Sad kad je ledeno. Ovdje žep. Kaže da je ledeno. Dobro, niste sad. Jeste li možda pomislili ko priča istinu, ko laže? Ne, ja mislim... A ne mogu kada me pogledam i ne znam ko laže. Dva lažova, dobra stara šansa. Ne znam kome da verujem. Jocika, blizu si, blizu si, joco. Vidi, ta laže sigurno, sigurno laže. Tu je, evo, tu je. Ali obamo vidi. U svesti, pogledaj u svesti. Čuvu ljudi. Kako misliš da može ovdje da bude? Ajde. To je point. Svi si gledala, bre, mogu probati. Ja nismo palili što perit. Ne veze, po videu ćemo gledati vreme. Ovo je jako teško. Jovana. Molim. Daleko smo. Ovamo negde. Ja ne znam da to tražim. A vidi koliko džepova ovdje ima. Toplo? Nije toplo, daleko si. Pogrešila si smer. Krenula si na pravi put, ali si pogrešila. Nije, Vuče. Vuče nije tu. Ispod neke kape, sigurno i kačket. Ali znate koliko će vam biti lakše kad shvatite ko laže od nas dvoje? Ali ti lažeš. Zanimljivo. Ko laže? Ko laže? On laže. Opet si blizu, ali ne dovoljno. Pa ja ne znam. Ne, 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 ne. Ne. Hladno.
Pa je li hladno ili toplo? Toplo. I ja i ona ti kažem Hladno. Kako? Toplo? Hladno. Pa nije ovde. Hladno, Jovana. Veruj mi, hladno. U prvom delu ili u drugom? U drugom. Dokle prvi, dokle drugom? Dovde. U prvom. U drugom. Ja ne mogu da puno kolažu ovde. Pa znači ne poznajete nas dovoljno, kako ne shvatate kolaže? Ne, ovo je pjesma. Jovana, znači ti misliš da ja lažem? Ne, ali... Ja sam mislila da je on dobar dečko. Toplo. Nisi ništa pipnula na tom dijelu. Bukvalno. Ništa nisam pipnula na tom dijelu. Na kom se nalazi, ajde, ni ti pomozi. Isto. Viš da traži pipnula čovjeka. Da, pipnula sam čoveka. Pipnula sam čoveka, nijema. Ne. Toplo vuče. Toplo. Znači ovdje je negde. Bojica. Nije. Ovo je jako teško. Hladno, roga, hladno. Još u krug još. Jovana, toplo. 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 Nije, hladno. Toplo. Pa toplo ili hladno? Pa ne znamo, ja... Ne, hladno, buče hladno. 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 Top, Jovana, mnogo toplo. Mnogo toplo. Ne. Toplo, toplo. Mnogo toplo. Pretoplo, najtoplije. Najtoplije. Možda se znaš. Jesam! Bravo! Bravo, eto. Dobro, našli smo. Da sam našla sam, a nema veze. Drugari, mi smo izabrali ovaj privezak i sada razmišljamo gdje da ga stavimo. S obzirom da si ti visok, na neko visoko mjesto ćemo da stavimo privezak, iskreno, zato što oni ne mogu dohvatiti. Ali nije će pasti na pamet, iskreno. Zato što oni sakrili ovdje i baš je bilo teško da nađemo. Tako da, šta misliš, gdje možemo? Gdje ovdje? Stavim za drugo. I lijepo vrati. Ovako? Da. Neće oni tražiti, nema šanse. Realno neće tražiti tu. Ajde da počnemo. Da li je blizu? Da li ste spremni? Ajde, prvo pitanje je da li je ovdje, u kom delu? U prvom delu ili u drugom? Prvom. Ja mislim, ne verujete. Toplo, hladno. Toplo? Toplo. Ajde, tražite. Toplo. Baš toplo. Ja sam ja toplo i... Nije toliko to. Toplo ili hladno? Baš toplo. Toplo je. Ovo mi mnogo bilo da je u nas. Što mora biti da toraš svaku pregradu? Jel toplo? Toplo. A šta oboje govorite da je toplo? Ljudi, ajde brzo da bih pobedili. Brzo traži. Tu ti je toplo. Nije, hladno je tu. Sad ne znam kome verujete. Ja verujem on drugo. Toplo ili hladno, Jovana? Hladno. Toplo, hladno. Hladno. Tu ti je toplo. Hladno. Ajo, ko zna šta su njih dvoje radili ovdje i mućkali ga njih 5 minuta. Joj, etiketa, ja sam popala. Na kraju nismo ni zagreli. Šalim se, ja smo. Ljudi, ja moram svaki šnjer računati. Hladno, rekla sam ti da je hladno. Roga drži privezak u džepu. Nije, nije. Ovo, dobra ideja, iskreno. Nije da nije hteo, ali... A što tražite na isto mjesto? Da, nemoj ništa, idi tamo ti. A ne možemo da se ovdje će biti tebi toliko meni hladno da krenu. Pa svakako da. Da vidimo ko je brži. Realno, mislim da ćemo mi biti brži. Misliš? Misliš da će oni naći prije? Ne, nema šanse da nađu. Pa nijema šanse da nađu. Rekla sam ti da je hladno. Hladno. Tutu. Vidi se kome veruješ. Ja u prvom vidim. Hladno. Prvom. Hladno. Hladno. Sada? Hladno. Pa bilo je hladno kad si bila na početku. A gdje ti je toplo, Joco? Gdje ti je bi toplo? Pa nisi ti ni prišla toplo. Jovana? Niste prišli. Hladno, hladno. A jako je samo Jovana slušao? Blizu je toplo, toplo je. Tu je negde toplo. Baš je hladno. Toplo, a sad ti kažeš da je toplo Jovana? Nije toliko toplo, ali je toplo.
Jel ovde negde? Ti se smeješ. Drvenici tu imaju privezak. Okej, toplo, hladno. Toplo, ali nije toliko toplo. Sada? Hladno. Ja tebi verujem, ispaš će mnogo glupa. Toplo je, ali nije toliko toplo. Jovana? Nije toliko toplo. Ovde? Pa pogledaj. Toplo je ovde, to je ovde. Šta ti gledaš? Ovde je toplo. Probaj. Vidite kako je bilo namo. Nije lako, iskreno. Nije, baš nije lako. Pa nije lako, ima dosta stvari. Pa tu je toplo baš. Da, šop je lepo snabdeven. Tako da, treba vremena. Svaka čast. Ljudi, ja ne mogu. Što vidite, polako? Predaj. Neću da se predam, nikada. Ajde, hladno. Predaja nije opcija. Ljudi, sad kad vidimo ko laže, ja mislim da Jovana priča istinu. Čujte ga u šopu je. Je li Jovana priča istinu? Ne. Da. Ja sam malo pre bilo teško znači, da vidim ko laže. Znači, Vuku verujemo. Vuče. Malo pre... Ne, ja mislim da Vuk laže. Toplo. Vuče, šta ti kažeš ovde kad sam? Toplo, hladno, pričaj. Toplo. Ne možeš ti ne... Ajde, šta hoće, traži. Toplo Vuče, je. Ja čuti ti, onda slušam Vuka. Ja kažem da tu gori. Ne vidim. Gde gori? Gori. Gde gori? Gori od toplote. Gde, ovde? Da. Gori. Nema, oni se sad gore. Toplo, gori. Milica, stvarno gori. Lažem, ljudi, ja sam mnogo glupa što ne verujem. Milica, ja tebe se čujem. Traži, nema dogovora. Znam da lažem. Ne, u prvom je. U prvom. Ne, rekla si da onda je vrelo. Znači, ako ga nema ovde, znači ne verujemo tebi više. Žene laži. Muškarci laži. Ti joj ne pomariš, ne? Čekajte da izađem iz šopa. Tu ti gori. Gori od toplote. Gori, a jedno i drugo kažete da gori. Pa ja kažem da gori od toplote. Pa ne znam kome veruješ. Koga više poznaješ? Mene ili njega? Njemu verujem. Njemu veruješ? Da. Dobro. Tebi više ništa ne verujem. Ja kažem da gori od toplote. Ljudi, ali vas dvoje nam ništa ne pomažete. Ovo nije. A sad, znači, gorelo je toplote, sad se odaljela od toga. Da li je u nekom džepu? Da. Ne. Znači, gori je toplote ovdje. Da. Visoko, nisko. Vuče. Sad. Toplo. Ja da čekam da se završi i da vidim. Nije vaša pobjeda. Ja mislim da jeste naša pobjeda. Super. Pa pomozite nam. Toplo, gori od toplote. Ne, Milice, tu je toplo. Tu nije toliko toplo, ali je toplo tu, gdje si. Snimi njega. Mislim da je svakako naša pobjeda. Milice, gori od toplote. Gde je gori od toplote? Gori od toplote. Milica, nema strpljenja, samo ću to da kažem. Ja ne mogu, ja ne znam, da je, ništa nam niste objasnili. Rekla sam ti da je gori od toplote. Ovde gori od toplote, ali ga nema. Pa zato što ne tražiš. Da, tražim. Nisi lepo, ne tražiš lepo. Ja ne mogu ovo da dohvatim ako ste gore sakrali, onda se to ništa ne računa. Ispalo mu. Ja ne mogu da dohvatim. Pa ti imaš vas, ti nisi sama. Nije se. Jeste, ja mislim da je ovde. Jeste. Jeste. Mogu se obzirati. Vidite koliko oni nam otežavaju. Mi njima nismo, ali ne veze da znamo. E sad napišite u komentarima ko je kome otežao. Samo napišite u komentarima ko je kome otežao. Da li nama je ali ja ne vidim. Ajde reci mi. Pa dobro. Ja, ako je ovde, ja ne znam. Nisi pogledala. A kako nisam kad sam sve pogledala? Pa nisi. Jel si sve lepo pogledala? Ne, ovo gore ne mogu da dohvatim. Eto ga. A nije, ovo je zujalica. Ja da ovde mogu da... Ljubo, dođi pomozi ovde. Pomozi? Ti si više od nje. A jesi pomogao da vidiš da li jeste? Probaj. Probaj. Ajde. Neću da mi idu. Molim te, pogledaj da nije gore, zašto? Ja mislim da je. Nije. Sad ima jedna komplekta. Eto ga. Ne, toplo, ali nije, nisi ti. Drugi, gledaj drugi. Ne, ne, gore, gledaj gore, gledaj gore. O, evo ga. Znala sam. Ali, e,
ovo nije fair. Ja ne mogu ovo da dohvatim. Kako nije fair? Tražim 5 minuta ovdje, a ne mogu da dohvatim. Pogledajte koliko sam ja. Evo, dobro mogu da dohvatim. Da, daš problem što oni htio da pomogu. Realno, varaju, diskvalifikovani su. On nije htio da sarađuje. Milice, ko je lagao? Bravo, znala sam da ne lažiš, Milica pre 5 minuta govori, laže, ona laže, sad kao, znala sam da ne lažeš. Ali ja sam u sebi znala da ne lažeš, ali u jednom momentu... Ali ste govorila da lažem. Ali ja sam, baš nisam mislila da ćete gore sakriti jer ja ne mogu da dohvatim. A koja poenta da sakrimo negdje gdje možete dohvatiti? Pa dobro. Realno, pogledaj koliki čovjek. Vidjet ćemo, moramo da vidimo ko je... Mi smo pobedili. Ne mora da znači, moramo da vidimo po vremenu. Dobro. Ali tražili ste duplo više. A vi pišite u komentarima ko je bio bolji. Ko je pobedio, da. I ko je bio bezobrazniji, ko je više lagao. Oni su bili bezobrazniji. Ne, nismo, vi ste bili. A ne znamo još ko je pobedio, nismo merili vreme. Tako da nema za sad pobednika, to ćemo vidjeti posle tek. Dobro, meni je bilo zabavno, ne znam kako je bilo vamo. Nema me se tešao. Razredan. Nije pobegao sa časa, bio je na treningu, samo da kažemo. Ne, bio sam i u školi. Bio je u školi. Bravo, svaka čast. Ništa, ja mislim da smo mi opet pobednici kao i prošli put. Mi smo pobednici. Ne, mi smo pobednici. Mi smo pobednici. Mi smo pobednici. Tako da to bi bilo to. Hvala vam što ste napravili društvo, nadam se da ste se i zabavili vi, da je bilo zabavno. Da. Tako da vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala drugari. Hvala vam što gledate i lajkite, ja sam mnogo istresirala, zato lupam gluposti. I delite ovaj video i pišite komentarima ko je bio bolji. Da. Ćao, drugari. Ćao.